Moram nešto da vam pokažem. Danas sam otkrila, jako me zanima vaše mišljenje. Dakle, nov proizvod je izašao za dečicu, lizalica, naime. Izgleda ovako. Čak ni ne izgleda, ni na prvi pogled ne deluje naivno. Koristi se tako što se skine gornji deo, očigledno. Odloži. Zatim se vrti pomoću ove ručice. Dete bi to trebalo da... Nećemo dalje. Svemu. Da li je ovo u svrhu edukacije da posmisli o nekoj jako bolest? Ili je to pak smislio neki koji je mislio na budućnost Srbije i porast populacije? Nova igračka lizalica. Očekujem vaše komentare željno.